Trenutno je jedan od najboljih u zemlji, a do majstorskog zvanja crnog pojasa doveo je veliki broj svojih učenika. Bratislav Stajić, poznati brat, osnivač Internacionalne Aikido akademije, naš gost ovog jutra, ali nije sam. Nije sam, tu su i njegovi učenici. Dakle, sa nama ovog jutra Sofija Spasojević i Luka Beočanin. Evo, od njih ćete već vidjeti te veštine koje su naučili. U akciji. Dakle, dok mi razgovaramo, oni pokazuju šta znaju. Poštovanje, dobro nam došli. Evo, počeli ste vi, boga mi davne, 1979. godine da trenirate Aikido, kada je još nije bio toliko, da kažemo, poznat sport kod nas u Srbiji. Od tada do danas postali ste jedan od najboljih Aikido majstora u zemlji. Kako se do toga dolazi? Pa ja mislim da je to najvažnije izdržati. Znači, istrajati u onome što si počeo i što voliš da radiš. I to je dalo rezultata. Bili su mnogo bolji majstori od mene i kad sam ja počeo, ja sam bio početnik, naravno oni su već bili majstori, ali jednostavno oni su odustali. Ja sam ostao tu jedan od retkih iz te generacije. Danas nastavljaju mladi koji se nadam da će biti tako istuporni i još uporniji od mene. Ali i tada kada ste počeli, Aikido kao veština je bila prilično mlada, možemo da kažemo. Zašto ste se odlučili baš za Aikido? Pa to je bilo interesantno. Ja kao mali, dok sam bio, uvijek sam volao da gledam filmove Bruce Lee-a i uvijek sam razmišljao trenirajući kung fu, karate, međutim to se nije ostvarilo. A onda je jednog dana jedan moj drug je trenirao Aikido i meni je bilo interesantno šta on to trenira. I onda sam došao na jedan trening i interesantne su mi bile te uniforme, ta odeća, kimona i te hakame, taj donji deo crni, kako svi se kreću nekako, kao da lebde. To me ovako fasciniralo na prvi pogled i onda sam počeo tako lagano trenirati. U međuvremenu ste postali specijalista za tehnike odbrane od više naoružanih napadača. Šta je tu važno? Pa tu je važno jednostavno da je potrebna velika koncentracija i veliko iskustvo i uvežbanost u radu tehnike. To su tehnike kad je neko naoružan i kad se ti, recimo, radiš tehniku kao samoodbrane od takvog napada, to je vrlo opasno. Ja uvijek kažem, mi radimo učimo u naše učenike odbrane od noža, ali ja kažem uvijek je najbolje izbjeći sukob i ne treba da dođe nikada do takve situacije. Ali kad već dođe, mi izučujemo tehnike koje su odgovarajuće da bi mogli da se snađemo, naravno. I tu moramo da budemo psihički spremni, znači znamo da ćemo biti povređeni, ali najvažnije je da sačuvamo svoj život, naravno. Ali Aikido i jeste veština odbrane. Pa da, u Aikido, da, to je interesantno što Aikido isključivo vežba samoodbrane, to je tehnika, borilačka veština samoodbrane, jer nema napada i nema takmičenja. I ono što je najvažnije, iskorišćava se sila samog napada, to je napadača, protiv njega, određenim uvežbanim tehnikama. Normalno, za to je potrebno da postoje uvežbane tehnike, a također i specijalna kretanja koja se koriste u Aikidovu. I ta unapred uvežbana kretanja i potezi se uklapaju i vremenom treniranjem postaju kao prirodno kretanje. I tek onda se daju rezultati. I ja mogu da kažem da je jedina mana Aikidoa to što treba stvarno mnogo dugo da se uči i da se vežba da bi došlo do primjene. Da bi moglo da se zaista primjeni. Eto, to je ovako. Bili ste u Japanu, bili ste u postojbini, je li tako, ove veštine, ali ste učili i od čuvenog, da kažemo, Aikido majstora Goze Shiode. Čemu vas je on naučio? Pa, konkretno, Gozo Shioda nije sam, da kažem, on pokazio, nego njegovi najbolji majstori. Jer on je bio tada, kad smo mi bili u Japanu, razbolao se, već je bio, da kažemo, pred kraj svog života, ali ipak došao da se pozdravi sa nama i da nam poželi kao sreću u daljem radu. A kod njegovih majstora smo učili, ovako bilo je meni interesantno, mi smo uzeli neke najnaprednije časove i na to smo radili neke teške vežbe, neke stavove. Nijednu novu tehniku nismo videli, mi smo mislili bit će nešto zanimljivo. I bili smo na početku tih treninga i tih dana ukočeni. Međutim, kasnije, kad smo se opustili, kad smo počeli da radimo ono što smo mi do tada vežbali, vidjeli smo da smo mi, ako ne na istom nivou, a čak i napredniji u nekim stvarima. I ja kad sam se vratio iz Japana, mnogi moji prijatelji su rekli šta ste vi tamo naučili, kako si ti to tamo sve to naučio da odmah tako za 2 nedelje koliko si tog boravka da napreduješ uvijek, da kažem. Nisam ništa posebno naučio, samo sam video gdje smo mi i opustio sam se. Znači, vidio sam da smo na pravom putu i to mi je dao nekakvu unutrašnju snagu da dalje nastavimo da vežbamo. Što znači da je Aikido na visokom nivou u Srbiji, ako pričamo o tome, a koliko je mladih u suštini zainteresovano za ovu veštinu? Pa prilično je veliko interesovanje. Doduše, interesovanje je najviše povećano sa filmovima Stevena Seagala. Međutim, sad u zadnje vreme on ne radi toliko Aikido u tim filmovima, pa je malo i opalo interesovanje. Danas, naravno, uglavnom su zainteresovana deca.
Odrasli su manje zainteresovani. Ranije je to bilo, da kažem, malo više uravnoteženo, ali dobro, najviše su deca zainteresovani. Ima li uopšte veze sa godinama, sad kad kažete odrasli su manje zainteresovani, da u bilo kom trenutku i uzrastu može? Da, može u bilo kom uzrastu, jer svako može da vežba prema svojoj meri. Jer kod nas nema takmičenja, nije potrebna sportska forma, niti treba neko dugo vreme izdržati nešto posebno. Jednostavno, vežba čovjek koliko može i prema svojim... Znači, može da trenira i u 80 godina, i u 90, i u 5. Znači, Dušce, ja možemo da krenemo sa trenicima kada reč o aikidu. Dobro došli ste kod nas. To je glavno pitanje bilo. Vodite redovne treninge za decu, evo sa vreme gledamo još jednu da napomenemo Luku i Sofiju kako to rade. Vodite trenere za odrasle, za aikido trenere. Obučavali ste specijalne jedinice i policije i vojsku i kod nas i u inostranstvu, posebno specijalnu jedinicu za brzo delovanje u Rusiji. Kažu da imate vi posebnu metodologiju prenošenja znanja. Kažite nam, šta je u stvari aikido? Pa aikido, tako da kažem, najsavršenija veština samoodbrane koja još nije, koja se usavršava stalno i raste. Znači, nikada neće biti do kraja izučena. Jer zasnovana na svim naukama koje mi poznajemo, na psihologiji, fizici i tako dalje. Biologija, anatomija. Skuplja više, da kažemo, veštine i nauka. Da, sve to, da kažem, ujedinjeno. Naravno, to se sve stiče kroz veliku praksu. Sad, ovo što ste spomenuli metodologije, o čemu se tu radi? Učenici kada dođu kod nas, mi imamo individualni pristup. Znači, svako moramo da odredimo šta je njegova vežba i šta on treba da vežba. Nisu to neki potezi koji se uvežbavaju da svi mogu isto. Ne mogu svi na isti način. Sad, tu je vrlo bitno iskustvo. Znači, što je veće iskustvo, onda može da se preciznije odredi tačno kome šta treba pokazati. Ja se sjećam kad sam počeo da držim treninge, bio sam u nekoj zabludi i mislio sam da sad treba sve da pokažem što znam nekom početniku koji je tek došao. I na kraju sam shvatio da on prvo ništa nije uradio, shvatio da ništa ne zna i odustaje od aikido. I onda sam počeo da tačno, to mi je bila jedna velika škola, i od tada sam počeo da pomalo pokazujem tačno onoliko koliko treba svakome. I to daje izuzetne rezultate, naravno. Što je sporije napredovanje na neki način, to je što se postepenije daje znanje učenicima, to oni brže napreduju. I evo sada imamo prilike da vidimo dečaka i devojčicu ovde u studiju. I obično kažu, ne je moguće da se žena ikako odbrani od jednoga, ne daj Bože više muškaraca. Koliko je to tačno? Pa, pazite, tu je vrlo bitna stvar. Mnogi brkaju to kad kažu sparing, borba. Ovdje se ne radi o borbi. Ne kažemo odbrane. Da kažem, da. Nego kad je u pitanju samoodbrana i kada se uzme u obzir efekat iznenađenja, kad ne očekuje napadači, i tekako može od nekoliko napadača da se odbrani i to sa lakoćom. Baš sam ja nedavno čuo neke priče od mojih nekih učenica, kako su uspjeli neke starije, mnogo veće, da kažem, da savladaju, koji nisu ni očekivali tako nešto. Prosto, te vežbe kretnja su vrlo specifične i omogućavaju da stvarno sa više njih i onda lepo ovako, tako. I onda lepo ovako završi. Oni su jako uvežbani, oni znaju lepo padaju. Recimo, neko ko bi pao, ko bi bio oboren na ovaj način, on bi se povredio. Oni su uvežbani za padove, na ovoj tvrdoj podlozi, evo rade sa lakoćom. I bosi su, to moram da naglasim. Do sada ste vodili, organizovali više od 50 međunarodnih seminara. Očekuje vas još jedan uskoro, dakle 3. februara, na neki način obeležavati 40 godina jubilej u ovoj veštini, odnosno kažemo ovom sportu aikido. Ko će sve doći? Pa doći će moji glavni treneri iz inostranstva i ovde iz Srbije. Kažem, znači doći iz Rusije, Kazahstana, Azerbejdžana, Slovenije. Sve majstori. Da, dolaze majstori. Sve majstori. I gde ćete biti taj semir održan? Da možemo mi da dođemo? Naravno, dobrodošli ste. To će biti u sportskom centru Žarkovo. Od 3. do 8. će biti seminar. To će se po ceo dan trenirati. To je takozvani uči deši seminar na japanskom, a ja to prevodim na naš jezik uči desi. Znači uči gde se nalaziš. Jer svako mesto gde vežbaš je dobro za trening. Bitno je da mi počnemo. Bitno je da počnemo. Hvala mnogo što ste govorili za jutarnji. Hvala i Sofiji i Luki.